Već petu godinu za redom lokalna samouprava u Pirotu organizuje opštinske javne radove. Ova sezona je na samom kraju. 90% planiranih aktivnosti već je završeno. Ove godine izdvojili smo 5 miliona dinara. Komisija za odobravanje i kontrolu javnih radova je odobrila 23 projekta. Sa realizacijom se krenulo 1. aprila, tako da trenutno većina projekata je završena. Ostali su još neki 20 do 30% projekata koji se realizuju i bit će završeni tokom ovog meseca. Na njima smo uposlili 55 lica. Iz opravdanih razloga rok za završetak pojedinih javnih radova je produžen. Projekti koji su završeni su sledeći. Znači, završeni su projekti u sledećim mesnim zajednicama. To su Vrelo, Temska, Mali Jovanovac, Vojnegovac, mesna zajednica Rasadnik, Brlog i sproveden je i realizovan projekat na stadionu fudbalskog kluba Jedinstvo reči o rođenju Slačionica. Ostali projekti se privode kraju, većina njih će biti završena za par dana. Formalno postoje još 4 projekta. Prethodnih godina u jednoj sezoni bilo je i 2 ciklusa javnih radova. Za ovu nije planiran drugi ciklus, a da li će ga eventualno biti, zavisi od sredstava u budžetu.